Sera Tosna, oh, ciao mai buon George, salve vai, fatti dan, fatti dan, siai a lì, siai a lì, spari su, spari su, se li vi ve, se li vi ve, se metti e giù da fu, gli stragi da lì, da smalli trocca o triva, Sera Tosna lo, Sera Tosna lo, che siai da snai, siai da snai, ne c'è se ti, Doznali George radi. Bio je savršen dan za šetnju ulicom i njuškanje. Pa je George to i radio. Georgeov nos ga je vodio ka najboljim mirisima. Onda je dosegao vrh majmunskog mirisa. Zdravo, George. Bolje miriš ovde, znaš? George nije mogao da veruje da sve te razne stvari koje jednostavno mirišu mogu da postanu divna krofna. George se pitao kakve čarolije znaju oni koji prave krofne. Kada su njegove uši omele njegov nos. Georgeov prijatelj Njoki je bio zaokupljen borbom sa svojim neprijateljem, veoma velikom ukrasnom mašnom. George nije razumeo mačku, ali je ljubazno slušao. Njoki je bio oduševljen što je bio oslobođen od ukrasne mašne. George je zvanično bio mači junak. Odjednom, kuhinja kuvara Pisketije privukla je njegov nos. Kuhinja šefa Pisketije bila je kao mirisni cirkus. Njoki, moja slatka mačkice, izgubila si svoju lepu traku. Sad je lepotica. Dobrodošao, Giorgio. Kako je tvoj prijatelj Capello Giallo Grande? O, ne mogu da se igram. Pravim specijalni ručak za slavnog kritičara restorana, Celi Tessio. Kad joj se mesto dopadne, posao se rascveta. Zato je jako važno da sve bude savršeno. Ona ima delikatan ukus. Rekao si da će biti svež hleb. Ja ne vidim nikakav hleb. Njen ukus je delikatan, ali glas i nije baš. Ova tvrda stvar su špageti. Nisu ni na šta mirisali. George je hteo da zameni svoj slomljeni štapić. Video je da šef stavlja ostale u lonac. Nije lepo mirisalo i para koja je izlazila bila je vrela. George je morao da bude oprezan. Promenilo se. Možda nisu samo one gde se prave krofne. Možda su sve kuhinje čarobne. Ovde je lonac koji pretvara hrskave stvari u mekane stvari. Šta bi još mogao da pretvori u mekano? Mekano mlitavo jaje. To bi bilo smešno. Dobar kandidat za mekanifikaciju.
Ovaj hleb je prilično dobar. Nisi ga zaista sam pravio? Sve je ovde domaće. Ja imam najsvežiju, najbolju hranu u gradu. I pravim specijalnu pastu samo za vas. Vrlo laganu, za vaš delikatan ukus. Sjajno. Divni veliki luk je izgledao prilično tvrdo. Nije morao da ima dobar ukus, samo da postane mekan. Ako bi šećer postao mekan i rastegljiv umjesto zrnast, mogao bi da ga žvačeš ceo dan kao žvaku. Stavio je malo šećera u lonac za mekanifikaciju, ali je nestao. Ovo uopšte nije imalo smisla. George je bio skoro siguran da je smeđa stvar krompir. Čudno. Zelene palice od povrća. George je sve objasnio Njokiju, uključujući kako će smešno izgledati mekano jaje. Ta rerna za vazdušasto je bila još bolja od lonca za mekanifikaciju. Moj Bože! Ako se seli Tesios, vidi moja hrana. Svima će reći da jedu ovde. Poželi mi sreću. George je hteo da pokaže Njoki kako lonci prave stvari mekanim. Buka. Strašno! Šta ste uradili? Ne mogu da služim delikatnu pastu sa malim majmunom koji sedi u njoj. Barem još imam ovu gomilu običnih špageta. George je znao da će šef biti srećan zbog svih zabavnih dodatnih stvari koje je napravio mekanim. Ko je pretvorio moju čistu pastu u gustu čorbu sa kašikama? Nekako mekanifikacija nije delovala na kašike. Nema ni jedan baby paradajz u ovoj salati. Obećali ste cherry paradajz. Pa ja, ne, čekajte, ne, molim vas, ja... Ovo mi se uopšte ne dopada, ali dobro miriše. Bila je u pravu. Što su duže te stvari bile u loncu za mekanifikaciju, bolje su mirisale. Imate majmuna i mačku u kuhinji? Majmun je napravio paprika. Dosta dobro. Ali rekli ste da vam se ne sviđa. Ako ste ga vi napravili, nije dobro. Ali za majmuna? Koji je njegov recept? Pa... Nije važno, imam ga. Kuvar Pisketi nije mnogo grdio George, ali je insistirao da George počisti nered koji je napravio. Imaš sreće što imaš 4 ruke. Možeš da radiš duplo brže. Voleo bih da znam kako si izabrao ove sastojke. Špargle. Zelene mladice su ispale dobre i mekane. Jedno tvrdo kuvano jaje.
ali jaje nije uopšte izgledalo mekano. Jaja ne smekšavaju, ona postaju tvrđa. Mnogo kačkavalja! Kačkavalj postaje rastegljiv. Izgledalo je da kuvanje uopšte nema pravila. Jela sam! Rekli ste da će biti kolača, molim vas. Ovo jelo je bilo izvrsno. Kako se zove? Iznenadno hitni ravioli i čufta. 4 zvezdice i 1 zvezdica za čuftu. Daću i vaša majmunu zvezdicu. O, tako sam darežljiva. Topli kolači stižu kako je i rečeno. Kako je od onoga napravio ovo? Možda nisu kuhinje magične. Možda su kuvari mađioničari. Njoki, kako možeš da izgubiš toliko mašni? Svaki dan koji počinje mirisanjem, a završava se sa kolačima, je prilično sjajan. Radoznali George opet radi. Hendley je bio ponosan što je uvek bio skoncentrisan na svoj posao. Bilo da je to njegov prijatelj vratar znao ili ne. A šta je bilo, dečko? Opet si gladan? Lift je stigao. Dobro jutro. Divan je dan. Uživajte. Dobro jutro i tebi, Hendley. Pa znam tačno o čemu misliš. Hendley je mislio da kad je George napolju, grad možda neće preživeti. Ili još gore, postaće potpuno neorganizovan. Ko zna šta njegov gladni dečko hoće? Mogu li ti pročitati misli, ha? Najpametniji jazavičari su uvek pogrešno shvaćeni. George je hteo da odvede Majka da vidi gde će on raditi svoj posao. Po kuhinji kuvara Pisketija. O, Đorđo mi je bio od velike pomoći. Bio je posebno dobar u čišćenju nereda. Pa, imao je puno prakse. O, bojim se da danas za tebe nema posla. He, znaš šta? Mom drugu gospodinu Stakliću treba pomoć u gradu i ti bi bio savršen za posao. O, George, pa nemam vremena da te danas vodim u grad. Možda drugi put. Pa, ja ga mogu odvesti tamo ako se vi slažete. O, divno, u redu. Obećavaš da ćeš biti dobar? Posao je u zgradi čiji je vlasnik moj drug. Staklićeva palata. Kao što sam ti rekao, šefe, treba mi perač prozora koji može da radi visoko, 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 visoko gore i da mu se ne zavrti u glavi. To je vrlo visoko. To je mnogo visoko, ali gospodine Staklić, Đorđo se dobro penje. On je majmun. Čestitam. Treba svaki prozor da bude čist do 2:15. Možeš to da uradiš? Ovde je sve što ti treba i cool kapa. Pranje prozora je ozbiljan posao. Ozbiljno shvataš svoj posao. Volim to kod majmuna. Ne obraćaj pažnju šta rade ljudi unutra. Ne budi radoznao da ne upadneš u nevolju. George je obećao da će biti dobar, ali mali majmuni nekada zaborave.
Bilo je teško ne gledati unutra, ali George se koncentrisao na svoj posao. Jesi li došao da popraviš svetlo? Ovdje je uvek mnogo mračno za čitanje. Wow, kakvo poboljšanje. Ali i dalje je mnogo mračno za čitanje. Ceo svet je tako svetao i jasan i pun boja. Hvala ti, majmunče sa prozora. George je bio umoran, a još je bilo puno prozora da se očisti. Onda je našao način da radi brže. George je mislio da je video žirafu. Izgledalo je baš kao žirafa. Može li žirafa da živi ovdje? Pa moguće je. A ovo je izgledalo kao zebra i leopard. Ovo je bila najbolja zabava koju je George ikada video. Moramo da pitamo gospodina Staklića, želi li stvarno da cela soba bude ovako ružne boje? George se pitao da li je žirafa živjela ovdje sa drugom kao što je on živeo sa majkom. Žirafa i zebra nisu rekle zdravo. Možda nisu vidjele Georgea u mraku. Ovdje uopšte nije bilo životinja. Ovo je bila super stvar. Senke su pravile životinje od nameštaja. Kad bi se samo mogla drugima pokazati tako dobra stvar. Želimo da vidite kako nova boja izgleda pre nego što obojimo celu sobu. Sam sam izabrao tu boju. Svi misle da je soba dosadna. Želim da bude puna života. Kad kažete puna života, da li mislite na ovo? George je bio oduševljen što je neko ovdje da vidi šta je on uradio. Ljudi nisu izgledali zadovoljno. Možda treba opet da vide. Sada sa upaljenim ili ugašenim svetlom, svako je mogao da vidi iste životinje koje je George video. Jesi li ti ovo uradila? Ne, sigurno je ovaj majmun. George je i ranije video ovako nezadovoljne ljude. Obično im je trebalo da malo ostanu sami. Zaustavite tog majmuna! Majmun farba sobu?
žena molerka uznemirena, to mora da je George. To je samo ptica. Đorđu se sviđala njegova ptica, ali je znao da može da napravi mnogo boljeg zeca. Šta? To je zec. Hoću da pričam sa tobom, Đorđ. Ne valjajuće, jesi li ti ofarbao sobu? Ne znam kako da ti se zahvalim, George. Da se zahvalite. Zahvalite? Zahvalite. Znaš, mislio bih da je ono ždrebe, ali... to je zebra. Samo genije ili majmun je mogao ovo da izmisli. Mogu da je iznajmim kao sobu u Staklićevoj plati. George... Staklićeva palata je uvek poluprazna, ali sa više ovakvih specijalnih soba kladim se da će biti polupuna. Jeste li imali lep dan? Da, Đorđ je danas radio i ispalo je baš dobro. Henley se raduje da smo kod kuće. Henley je bio jako srećan što zna da je Đorđ kod kuće. A grad je i dalje dobro funkcionisao. Mislim da je samo gladan. Za Minimax kanal obradio Studio Clarion po narudžbi IV agenture.